Suština ECDL-a su standardizovani testovi i oni garantuju određeni stepen kompjuterskog znanja ne samo u Srbiji i Crnoj Gori, već i u celoj Evropi. Upravo u tome je i vrednost ECDL-a. On je priznat i traži se u celoj Evropskoj uniji, pa ćete na lak način budućem poslodavcu dokazati da ste digitalno pismeni. Zbog toga, ECDL omogućava veću prohodnost u traženju posla, a poslodavci imaju manje troškove jer unapred znaju mogućnosti svojih radnika. Upravo zbog toga nas i ne čudi da je u Evropi sertifikovano preko 8 miliona ljudi, te da je ECDL indeks praktično postao standard kada pričamo o digitalnoj pismenosti. Glavni cilj ECDL sertifikacije je da obuči kandidata za rukovanje računarom i određenim programskim paketima. Osoba sa ECDL sertifikatom ne mora da polaže u firmi nove testove ili prolazi kroz ponovni proces evaluacije. To štedi firmama novac i ubrzava protok radne snage, što je vrlo bitno zapadnom svetu. Jedan od bitnih razloga za insistiranje na ECDL-u od strane poslodavaca su skriveni informatički troškovi. Oni se javljaju kada zaposleni naiđe na problem tokom rada na računaru. Obično se u tom slučaju konsultuju prvo najbliže kolege, a tek nakon toga se zove tehnička podrška. U ovom slučaju preduzeće ima dodatne troškove jer zaposleni ne privređuje, kolege mu pomažu umesto da rade, a troše se resursi tehničke podrške na minorne probleme. Zato su najvatreniji zagovornici ove metode poslovni ljudi koji na ovaj način štede velike količine novca. ECDL testove može polagati svako i oni nisu zavisni od platforme. Postoji 7 osnovnih modula koji obuhvataju osnove informacionih tehnologija, korišćenje računara i upravljanje datotekama, obradu teksta, tabelarne kalkulacije, baze podataka, prezentacije, informacije i komunikacije. ECDL Start certifikat obuhvata prve 4 oblasti, dok ECDL Advanced obuhvata svih 7 celina. Više informacija, kao i spisak ovlašćenih test centara, ćete naći na adresi www.ecdl.rs.